svima, dobrodošli na Mikša Games kanal. Danas ćemo igrati Minecraft. U prethodnoj epizodi smo krenuli da pravimo staklo, nešto smo napravili, nešto se još sprema. Pa nastavljamo. Moli još, imamo još 3. Moli još, imamo još jedno. I bili smo u rudni, skupili smo metala, uglja, dosta stvari. Napravili smo i drugi sprat od kuće, samo što na njemu nema ništa. Možete pogledati. Baklje treba da napravimo. Fali mi još jedan deo. Taman mi je to trebalo. Nemam vremena. Idem po još peska. Lopatu još koliko da imam? 2. Mogu da idem po još. Dobro, skupili smo koliko 13 peska, ali treba će nam još dosta, još mnogo više, ali nekako za sad ovih 13. Evo još, imamo ovih još 5. 2 i tu 2. Imamo još 1. Još jedan. Dobro. Fali nam još 6 stakala. Još 6. Dok to, mi ćemo pravimo baklje. Uzmemo ugalj. Idemo što piće. 16 i sad možemo pravimo baklje. 64 baklje i 2 uglja. Koliko imamo? Tu i tu. Fali mi još samo jedno. I neka se to peče. Treba će mi dosta za ovdje. Dobro. Kad završimo ovo, ljudi, krećemo za njivu. Tu uzmemo kamen, štapiće i treba pravimo njivu. Da, štapiće. 4. I treba će nam motika. Super. Neka se to prži. Peče. A mi idemo pravimo. Te ćemo nastavimo našu njivicu, ljudi. Ja bi ovdje. Samo sklonimo ovo. Ne spet. Super bi bilo ovdje. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Je to sasvim dovoljno. Treba će nam, što smo uzeli trsku, to
zemlja. Drveće. Pijesak nam treba. Postavimo tako što smo uzeli. Oko 9 komada. Tako. Sada posađujemo, nema mnogo ovih semenki. Šta je ovo sunce? Posadimo ovo brzo. Moja bašta. Ej, ljudi moji, nema ni jedna. Nema ni jedna semenka. Evo ima ovdje. Dosta ima 2, 3. Dobro, ljudi, nema više. Ima još. 10 smo ukupno skupili. Sad se vratimo. I da radimo. To mi je njivica. Ovdje ćemo zemlju sa jedno drvo. Ovdje ćemo zemlju sa još jedno drvo. I ovdje ćemo zemlju sa još jedno drvo. Pa ćemo zemlju i ovdje drvo. Dobro. Dobro. Tako. Postavimo drvo. Bašta nam je sređena. Dobro. Stavimo ove stvari ovdje. Uzmemo 20 još tih. Mislim da neće biti dovoljno. A vidjet ćemo, neće biti dovoljno. Malo sam prozor. Hvala nam na dosta, to ćemo sljedeće u narodnoj epizodi. Dobro. Sada ćemo spati. Dobro, to je naša kućica. Fancy, zar ne? Baklje da postavim. To se dobro vidi.